Veliki pozdrav, dragi zvezdaši, moje ime je Tatjana Šajković i želim dobrodošlicu nazad u program Uživo na Zvezdinoj televiziji. Nalazimo se u fanzoni, što znači da je sa mnom jedan vrlo važan gost. Moje veliko zadovoljstvo je da vam večeras pozdravim legendu Crvene zvezde, gospodina Pericu Ognjenovića. Dobroveče i dobrodošli na našu televiziju. Dobroveče. Mi ćemo večeras proći sve aktuelne teme iz Crvene zvezde. Malo ćemo se osvrnuti na ono što je nekada bilo i evocirati uspomene. Pre svega mi otkrite koliko imate vremena danas da pratite utakmice Crvene zvezde. Pa dobro, da kažem, u zadnje vreme imam vremena, tako da uglavnom pratim naravno sve najvažnije utakmice. Pratim uglavnom sve utakmice Crvene zvezde. Tako da zadovoljstvo mi je što ovaj period je jako, jako lep za navijače Crvene zvezde i za bivše fudbalere, imamo dobre utakmice, tako da lepo mi je na utakmicama Zvezde. Bogata karijera je iza vas. Da li poželite i sada nekada se nađete na terenu? Pa dobro, pogotovo kad su ove evropske utakmice. Ja mislim da svaki bivši fudbaler Crvene zvezde evocira uspomene iz tog perioda kad je on igrao, tako da pogotovo kad takve utakmice dođu na Marakanu, onda jednostavno sigurno u svakom od nas nešto zaigra i sigurno bi volio da se ponovo nađe na jednom takvom događaju. Mi ćemo se osvrnuti naravno i na domaće prvenstvo. Naši gledalci imaće prilike da vide neke od najzanimljivijih detalja sa utakmice u Ivanjici. Ja znam da ste imali priliku i da je ispratite. Eto, možda je nedostajalo malo sreće, dosta šansi juče imala je Crvena zvezda. Pa dobro, nedostalo je sigurno sreće. Crvena zvezda vjerojatno trebala zabeleži pobjedu. Međutim, posle ovakvih utakmica, pražnjenja velikog ekipe, posle evropskih teških utakmica, jednostavno dođe nekad i do malog zasićenja, jednostavno neki bod u prvenstvu mora i da se izgubi. Tako da mislim da nije nikav smak sveta, jednostavno će možda da vrati fokus ekipi na dalje utakmice. Crvena zvezda imala je fenomenalnu podršku, pre svega moramo na to da se osvrnemo. Evo i ovdje vidimo iza gola punu tribinu, oni su imali i parolu na kraju utakmice, zaista fenomenalno podržavaju naše prvotimce. Pa naravno, mislim kao i uvek jedan igrač više, tako da jednostavno Crvena zvezda gde god da igra, osjeća se kao da je kod kuće, tako da to je neprocenjiva pomoć ekipi u principu u borbi za titulu. Evo sada smo vidjeli šansu Veljka Simića, ovdje je Mirko Ivanić pokušao da matira golmana, ali eto, u ranom periodu meča, međutim, nedostajalo je možda tu malo sreće. Pa dobro, malo sreće, malo fokusa, kažem, uvek posle jakih evropskih utakmica vjerojatno dođe malo i do pada koncentracije, vjerojatno je to uslovilo da Crvena zvezda ne odnese sva tri boda. Dosta šansi, bar što sam ja pratio, je Crvena zvezda promašila, tako da nekad mora se izgubi neki bod prvenstva. Ben je imao također nekoliko slobodnih udaraca. Koliko Ben nedostaje zvezdi u Evropi? Pa dobro, sigurno da je igrač koji je puno dao Crvenoj zvezdi, tako da jednostavno kada je on u pravoj formi, sigurno da Crvena zvezda jako dobro ide. Jednostavno, kažem, prvenstvo je dugo, nailazit će utakmice gde ni stranci neće moći da pružaju baš svoj maksimum. Ali dobro, ja kažem, eto, jedan možda izgubljen bod da bi vratio pažnju za naredne utakmice. Naravno, izuzetno gust raspored je i za naših fudbalera. Koliko je zapravo igračima teško da izdrže taj ritam danas? Pa jeste, izuzetno je teško, pogotovo što, mislim, još jedna otežavajuća okolnost su te evropske utakmice gde su stvarno, gde je ambijent, gde su tereni, stadioni izvanredni. Jednostavno, koliko god da, ja znam kao bivši fudbaler, koliko god igrač želeo da pruža svoj maksimum u domaćem prvenstvu, uvek postoji ta neka razlika u pristupu u igri. Tako da, jednostavno, nije lako držati, pogotovo treneru Miloviću, nije lako držati fokus igrača da uvek pruže svoj maksimum. Kažem, pogotovo kad igrate protiv Tottenhema i onda putujete u Ivanjicu uz dužno poštovanje Javora kao ekipe, naravno. Naravno, fantastičan je bio i naš golman Milan Borjan. On je postao fudbaler sa 37 evropskih utakmica, golman sa najviše evropskih utakmica u Crvenoj zvezdi. To je fantastičan podatak. Ja sam sigurna da ste i vi, kao i svi zvezdaši, oduševljeni njegovim učinkom. Borjan, stvarno, da kažem, evo, od kada je došao u Crvenu zvezdu, jednostavno je na jednom visokom nivou. Da kažem, verovatno je on imao po neki slab trenutak, međutim, stvarno je to sve ono minimum i samo bi mogao da mu poželim da brani ovako još bolje.
Naravno, mi mu takođe želimo da nastavi istu tu fenomenalnu seriju. On se na tim zaista evropskim utakmicama ima dosta posla, mnogo više nego što je posla i u domaćem prvenstvu, tako da sigurno mu nije ni lako da održi taj fokus kada sa utakmice gde ima toliko šuteva dođe na utakmicu gde možda samo jedan moment može da odluči utakmicu. Pa to je ono što golman Crvene zvezde mora da se navikne. Znači jednostavno u domaćem prvenstvu će verovatno imati jednu, dve situacije u dve ili tri ili četiri utakmice, dok će u evropskim utakmicama sigurno imati više posla. Tu on mora da pokaže da je pravi, a ja mislim da Borjan to stvarno izvanredno radi. Kažem, eto, ne bih želeo da ništa menja u svom poslu, što bi se rekao, samo da nastavi ovako još bolje. Videli smo i tu priliku i 77 minuta, odnosno gol koji je poništen zbog ofsajda. Njegov strelac bio je Boać, eto, nezgodan ugao kamere, ali bilo je nekih pritužbi na suđenje upravo zbog ofsajda. Pa ja moram da priznam iskreno da iz ovog ugla, odakle sam ja gledao, kažem i ovako, nisam mogao da ne bih mogao sa 100% sa sigurnošću da kažem da li je bio ofsajd ili nije. Jednostavno, verovatno, ako se neko iz našeg kluba bunio, verovatno da su to možda i pažljivije i bolje videli od mene. Ja stvarno bio bih nepravedan ako bih se izjasnio da li je bio ofsajd ili nije. Videli smo takođe i još šanse koje su naši fudbaleri imali do kraja. Nažalost, eto, reći ćemo rezultat 1-1, ali eto, Milan Jeftović kad god dobije priliku, zaista se čini da je odlično iskoristi. Pa to je prava stvar. Ja znam da pogotovo u veoma jakim prvenstvima mnogo puta se dogodi da klupa donese titulu. Tako da mene jako raduje da svi igrači Crvene zvezde koji ulaze, da kažem, sa klupe pružaju uglavnom dobre partije i često puta bukvalno oni preokrenu rezultat. Tako da i on je ovaj put dokazao da je s pravom u Crvenoj zvezdi. Na ovoj utakmici Vladan Milojević izveo samo trojicu startera iz duela sa Tottenhamom. Koliko ekipi zapravo to može možda i da remeti neki ritam? Pa dobro, sigurno da remeti, ali kažem, velika su pražnjenja. Stvarno, Liga šampiona, pogotovo grupa u kojoj je Crvena zvezda, je izuzetno jaka. Jednostavno, mislim da trener ispravno radi što rotira ekipu, jer jednostavno, ja mislim da je to jedini način da i te igrače sačuva za naredne utakmice koje dolaze. I eto, da kažem, eto, realno nema toliko puno povreda. Iako kad se poneka povreda desi, mi se zabrinemo ovde, međutim, ja mislim da je to sve normalno. Danas bez 20 i nešto igrača, jednostavno, veliki timovi ne mogu da izguraju sezonu. Videli smo na ovoj utakmici i prilike mladog Miloša Vulića. Ponovo je to bio sjajan korner, sjajan slobodan udarac, ali ovog puta je završio malo iznad gola. Pa dobro, znate kako, ponekad malo fali i sreće, jednostavno. Međutim, on treba da nastavi ovako da radi, jednostavno, neka će se kockice poklopiti. On je debitovao protiv Bayern u Ligi šampiona, potom je postao strelac na sledećoj utakmici protiv Olimpijakosa. Koliko to mladom fudbaleru Zvezdi znači? Sigurno da je to neprocenjive važnosti. Jednostavno, takve utakmice dižu fudbalera jednostavno i daju mu samopouzdanje, pogotovo, kažem, kad igrač jako mlad poput njega. Jednostavno, samo to treba da mu je podstrek, da nastavi da radi što bolje, a kažem, šansa će se ukazivati, on je mlad, ima puno vremena, puno utakmica ispred njega i mislim da je na izuzetno dobrom putu. Zvezda je do ove utakmice imala 7 pobjeda u nizu. Prvi su naravno veoma sigurni su na tabeli, drugi je Čukarički. Koliko je možda prvenstvo ove sezone uzbudljivije? Pa sigurno da je uzbudljivije, kažem, pogotovo Crvena zvezda u Ligi šampiona ima toliko tešku grupu da jednostavno Crvena zvezda verovatno ne pruža svoj maksimum u domaćem prvenstvu. Mene to raduje jer ipak mislim da ove utakmice u Ligi šampiona od toga veliki klub živi, jednostavno tu pokazuje sebe kao klub. Ja se nadam da Crvena zvezda ima snage, pošto po meni ima dosta kvalitetnih igrača i mislim da će i ove godine izgurati i u prvenstvu. Naravno, ta titula i donosi Ligu šampiona. Šef Milović konstantno ističe kako je upravo osvajanje šampionske titule glavni cilj njegovog tima. Koliko je teško sve to uskladiti, posebno sa očekivanjima navijača? Pa kažem vam, to je posebna priča. Jednostavno, trener tu mora da pokaže i veštinu svoju, da osvežava ekipu kad god je to moguće. Mislim da iz godine u godinu i naše prvenstvo dobija pomalo na kvalitetu, tako da nije jednostavno dobijati utakmice kao ranije. Tako da nije lak posao ispred njega, ali kažem, mislim da Crvena zvezda ima dovoljan broj kvalitetnih i dobrih igrača da može da izgura na oba fronta.
Crvena zvezda već 3 godine za redom igra grupne faze evropskih takmičenja. Grupa i ove godine i prošle, naravno, izuzetno teške. Kako vi ocenjujete ovogodišnje zvezdine rivale? Šta reći, mislim, najbolje ekipe u ovom trenutku koje postoje u svetu su jednostavno su u grupi sa Crvenom zvezdom. Da li su, kažem, nijanse, stvar ukusa, da li više volite Tottenham, više volite Liverpool, više volite, znači, totalno nebitno Bayern. Jednostavno, teška grupa, po meni Crvena zvezda, treba da shvati tu grupu kao jednu grupu u kojoj je čast igrati, jednostavno da pruži sve od sebe, da svoj maksimum. Za koliko će to biti dovoljno, vidjet ćemo. Ako se kockice poklopa, ja se nadam da hoće, barem da zauzmemo to treće mesto i mislim da bi tu bilo, da kažem, po meri za Crvenu zvezdu u ovom trenutku. Ne možemo da se ne osvrnemo na pobedu nad Olimpijakosom od 3-1. Zaista fenomenalan rezultat naših fudbalera. Dakle ste vi pratili i kako ste videli tu utakmicu? Pratio sam odavde. Znači, jednostavno fenomenalna utakmica, dobra utakmica. Danas ne možete jednostavno da očekujete uvek da gledate prelep fudbal, da gledate oba odlična poluvremena. Crvena zvezda je imala u toj utakmici jedno odlično poluvreme, to je materializovala i jednostavno osvojila, po meni, 3 možda i krucijalna boda u borbi za, kažem, realno to treće mesto u grupi. Mislim da bi realno Crvena zvezda i Olimpijakos po svojoj snazi mogli da se naću. Evo, vidimo ovde i najzanimljivije detalje sa te utakmice. Vidimo i fenomenalnu koreografiju. Mnogo se priča o tom bratstvu i upravo se ono i pokazalo na tribinama tog dana. Pa dobro, to je jedna lepa stvar, stvarno jedna lepa stvar. Ja uživam uvek u ovakvim kadrovima. Naravno, bolje da gledamo ovakve bratske klubove i ovakav odnos nego neke nebile scene. Tako da, još jednom su navijači Crvene zvezde Olimpijakosa pokazali baš ono jedan veliki nivo po meni. Nisu razočarali naši fudbaleri ni na utakmici u Minhenu. Oni su se sjajno držali, naravno, rezultat na kraju možda to ne pokazuje. Međutim, ko je pomno pratio utakmicu, mogao je da vidi da su naši fudbaleri odlično izgledali na terenu. Po meni Crvena zvezda u Minhenu uopšte nije razočarala. Znači, jednostavno, rezultat je bio kakav je bio. Danas pojedini detalji odluče utakmicu, ona može da ode u jednom smeru i u drugom. Tako da, po meni Crvena zvezda, ja se uvek radujem kad Crvena zvezda pruži dobru partiju. Rezultat nekad se pokaže, nekad se ne pokaže, ali jednostavno kad Crvena zvezda pruži dobru partiju, tu pokazujemo da smo, znači, dostojni takmičenja u kome se nalazimo. I u Londonu naša ekipa imala je 13 udaraca na gol, tada ništa nije išlo u mrežu, ali eto i sami igrači su nakon toga isticali koliko im znači što stvaraju šanse protiv takvih ekipa. Pa jednostavno to je tako. Ja mislim da Crvenoj zvezdi, sad možda će ovo da zvuči malo onako, da kažem, opravdavajući ili ne znam kako, treba više godina takmičenja sa ovakvim timovima da bi jednostavno postala ekipa gde će od 2, 3, 4 situacije da realizuje bar 1 ili 2. E, tada se postaje veliki tim. Eto, to, da kažem, eto, Tottenham je bukvalno pokazao, jednostavno iz svake prve prilike oni su rešavali utakmice. Tako da ja mislim da Crvenoj zvezdi to možda u ovom trenutku nedostaje, ali mislim da iz godine u godinu se nada da će Crvena zvezda nalaziti u Ligi šampiona i mislim da će svake godine biti sve veći tim. Upravo tako, Milan Pavkov je ovog puta istog datuma mogao u 22. minutu da zatrese mrežu, ali eto, to ovoga puta nije uradio, usledila je šansa Lapare. Marin je sjajno otvorio utakmicu. Bilo je tu dosta prilika za naše fudbalere u prvom delu igre. Pa jeste. Da kažem, eto, 1-0 Pavkov i imamo skroz drugu utakmicu. Jednostavno, Crvena zvezda bi vjerojatno pokazala možda i drugo lice, vjerojatno bi tu malo i stadion, da kažem, poneo igrače, ali dobro. Kažem, to se dešava, to je fudbal. Jedna ekipa iskoristi prilike, druga ne iskoristi, tako da verovatno ćemo gledati još mnogo utakmica, samo se nadamo će biti obrnut ishod. Vi ste u karijeri imali prilike da igrate u Ligi šampiona protiv Bayerna iz Minhena. Utakmica je sledeća evropska utakmica na Marakani koja nas očekuje. Kako biste možda i posavetovali naše fudbalere? Pa dobro, Bayern sada realno ima ispred sebe, po meni, jasnu sliku. Oni su sigurni, tako da se nadam da će oni malo ući, da kažem, ne mogu da kažem, to su profesionalci, to je veliki klub, oni će sigurno ući ozbiljnu utakmicu, ali opet postoji tu, po meni, tih 10% gde oni možda malo pričuvaju sebe. Ja mislim da Crvena zvezda tu sa nekom željom i angažovanjem može da nađe svoju šansu.
Mnoge velike ekipe su padale na Marakani. Bayern je veliki tim, ali nije tim koji je po meni u ovom trenutku ne pobedi. Tako da mislim da Crvena zvezda mora da izađe da igra hrabro i da proba jednostavno da osvoji bodove u toj utakmici. Zvezdaši očekuju da će se sve rešiti utakmicom u Atini. Da li vi mislite da će ishod biti takav? Pa dobro, to je realno, ali ajde, kažem, idemo korak po korak i u ovom kolu sad koje dolazi može da bude ishoda koji mogu da okrenu. Možda će Crvenoj zvezdi biti dovoljan bod, možda će biti dovoljan i minimalan poraz, sad to niko još sa sigurnošću ne može da kaže, ali jednostavno najrealnija situacija je, ako bismo gledali stvarno realno, da je zadnja utakmica odluči ovaj ishod. Prošle godine heroj svih zvezdaša bio je Milan Pavkov. Šta vi mislite, ko to može biti ove sezone? Pa dobro, ja kažem, uvek dobra ekipa izbaci pojedinca, tako da ja mislim da će biti ove godine, da nešto prognoziram, ne znam, eto, neka bude Marin, pošto se igra, da kažem, u Atini, tako da eto, želim njemu, možda bi to njemu najviše značio. Naravno, mi svi očekujemo pre svega odlično navijanje i da ta utakmica može Zvezdi mnogo da donese. Kako iz ugla trenera sve to izgleda? Nije lako uskladiti Ligu šampiona, domaće prvenstvo, očekivanje navijača? Pa, jednostavno kažem, to je svaki trener koji želi da radi na visokom nivou, to mora sebi da postavi kao cilj, da uskladi sve te stvari. Milo je to stvarno evo već koliko dugo dobro radi, ne sumnjam u to da će naći pravi recept kako da osveži ekipu pred utakmicu, kako da je pripremi najbolje. Tako da mislim da će ekipa Crvena zvezda će biti sigurno spremna. E sad, kažem, da malo sportske sreće i mislim da to sve može bude kako treba. Vladan Milović sa omladincima Crvene zvezde također osvojio titulu, vodio je i njih, išao nekim postepenim putem. Koliko mislite da je bitno upravo to što je osetio Zvezdu na taj pravi način? Pa jedno, dobro, Milo je bio i igrač Crvene zvezde i sve on osjeća klub, tako da jednostavno tu po meni nije bilo nikad dileme među nama sportskim radnicima koji to znamo, tako da uvek je bolje kad trener osjeća klub u kome radi, a to uglavnom bivši igrači Crvene zvezde uvek znaju, tako da sigurno išao pravim putem po meni. Iza našeg stručnog štaba je sada već 100 pobjeda u Crvenoj zvezdi. Malo ljudi to danas i možda čak i očekivalo s obzirom na to da se treneri brzo menjaju u modernom futbolu, barem kod nas. Pa dobro, jeste. Znate kako, Crvena zvezda uvek teži najvećim rezultatima i negde kad Crvena zvezda ostavlja titule kod nas, to se sve smatra normalnim i sve. Međutim, eto, da kažem, još jedan put se pokazalo da kontinuitet donosi rezultat. Tako da, ja mislim da je to bio pravi potez što je Miloju data tolika, da kažem, toliko poverenje i mislim da je on to u najboljoj mogućoj meri uzvratio. Kada se već osvrćemo na Ligu šampiona, ne možemo da zanemarimo i naše omladince. Oni sa 7 bodova zauzimaju drugo mesto u grupi B Ligi šampiona. Ispred njih je Bayern koji ima 10 bodova, dve sjajne pobjede na domaćem terenu naših omladinaca. Pa dobro, eto, mislim da ti rezultati prvog tima, da kažem, eto, negde daju postreki toj deci koja izuzetno dobro rade. Meni je drago da Crvena zvezda pravi rezultate, da kažem, u tom omladinskom futbalu. Nadam se da je to neka garancija da će neki futbaler dostojan dresa prvog tima da izađe, tako da svi smo usmereni u to, tražimo nekog novog ko bi mogao da bude, da kažem, novo lice za Crvenu zvezdu. Vi ste imali prilike da se nađete i ulozi trenera u Zvezdinoj omladinskoj školi, kako to vidite? Pa dobro, da kažem, kao i u prvom timu, jednostavno i u tom omladinskom pogonu Crvena zvezda radi najbolje što može. Pokušava se takmičiti sa najboljim timovima u svetu. Naši mladi igrači jednostavno imaju talenat. Mislim da u Crvenoj zvezdi dobijaju dobar rad i to je negde, da kažem, put za neku njihovu seniorsku karijeru. Znači, uvek su zahtjevi najveći. Eto, kažem, kao što sad pratimo pomno prvi tim, eto, prate se i omladinci. Da kažem, u tom fudbalskom svetu sigurno da mi to dosta pomno pratimo. Jednostavno, uvek je cilj izbaciti dobrog igrača, igrača koji će sutra, da kažem, da pomogne i prvom timu. Vi za sebe imate bogato iskustvo igranja u evropskim utakmicama. Koliko našim mladim fudbalerima to može da znači da već se toliko 17-18 godina imaju prilike da odmere snage sa nekim od najjačih evropskih ekipa?
Pa sad, da kažem, to ne mora da bude neko pravilo. Jednostavno, nekad igrači sazrevaju ranije, nekad kasnije, međutim, sigurno kada imaju priliku da odmere snage sa najboljim vršnjacima u svetskom futbalu, bar meni je to dalo dosta, da kažem, neki podstrek da vidim da, pošto kod nas uvek vlada, neko misli da su oni dosta daleko, da su ispred nas, međutim, ja mislim da to nije baš tako. I baš mi je drago što mladi igrači Crvene zvezde vide u ovakvim utakmicama da jednostavno mogu ravnopravno da se takmiče i sa najboljim klubovima na svetu. I mislim da će im to dosta samopouzdanja u njihovoj karijeri, u njihovom odrastanju. Da li ste pre nekoliko godina mogli da očekujete da ćemo voditi razgovor nakon toga što je Zvezda u trećem mestu u grupi u Ligi šampiona, nakon toga što su Mladinci drugi? Dosta lepih stvari se desilo u prethodnih nekoliko godina u prvom timu Crvene zvezde. Pa, bukvalno tako. Sad, kad bih rekao, očekivao sam. Naravno da se mi svi nadamo. Jednostavno, mi se svi nadamo, uvek želimo da tako bude. E sada, kažem, eto, mora i uvek u sportu, jednostavno, mora da ima malo, postoji malo sportske sreće, naravno dobrog rada, bez koga je sve nemoguće. Tako da jednostavno, ja da budem iskren, ja sam očekivao. Sada sam mogu znati da li će to biti Liga šampiona ili će biti Liga UEFA, koja je po meni isto takmičenje po meri, pogotovo kad pogledamo budžete najvećih svetskih klubova i klubova, da kažem, u našem regionu. Tako da po meni i ta Liga UEFA nije sramno takmičenje, znači nije problem. Ovo, kad Liga šampiona dođe, mislim da je to samo nagrada. Mnogi naši igrači ističu da je sve počelo od te čuvene utakmice sa Krasnodarom. Koliko vi mislite da je upravo ta energija koja je tog dana bila na tribinama njima najviše pomogla? Pa sad, mislim, može da se gleda i tako. Međutim, ja kažem, opet mislim da ipak dobar rad, nagrada, ne kažem, sreća nikad ne dolazi slučajno. Tako da jednostavno, kažem, dosta sam slušao ljudi koji su tumačili da je Crvena zvezda imala mnogo sreće u toj utakmici i sve to. Međutim, Crvena zvezda je prikazivala dobre utakmice, neka dobra poluvremena da možda nije bila nagrađena. Jednostavno, u toj utakmici se to vratilo i to je bio vjerojatno neki početak tog nekog uspona. Tako da mogu do nekada da se složim. U aktuelnom timu Crvene zvezde mladi Njegoš Petrović dobija sve više šansi u Evropi. Vi imate iskustvo tog igranja velikih utakmica. Koliko je to zvezdina snaga i upravo šansa da možda nekog mladog fudbalera lansira? Ja se uvek radujem kada vidim mladog fudbalera. Naravno, kada dođu dobri stranci, oni donesu kvalitet. To je jednostavno neminovno, je to tako u današnjem fudbalu. Kad gledam utakmicu Lige šampiona, ne samo ekipa iz Engleske, Španije, znači liga, vidimo da sve ostale ekipe imaju dosta stranaca. To je danas neminovno. Međutim, ja se stvarno radujem kad vidim mladog igrača našeg koji pokazuje da može da igra na tom nivou. Jer ja stvarno verujem u naše mlade igrače, jer mislim da imaju, posjeduju talenat. Po meni je verovatno ovo što njima fali, jake utakmice da bi oni stasali kao igrači, i mislim da je onda put do uspeha sigurno neminovan. Kada uporedimo budžete klubova koji se takmiče sa Zvezdom, to je naravno ogromna razlika. Šta je ono što Zvezdi daje tu posebnu snagu da se ipak nosi sa njim? Pa dobro, da kažem, ja uvek volim da izbjegavam tu priču, da kažem, naravno, ne možemo da ne konstatujemo da takva razlika u budžetima postoji. Međutim, ja uvek smatram da novac ne igra fudbal. Naravno da ekipe poput Barcelone, Paris Saint-Germaina, Manchester City-a jednostavno dovedu sve što žele. Međutim, ja se nadam uvek, kada baš smo pričali o mladim fudbalerima, mislim da Srbija posjeduje veliki broj kvalitetnih mladih fudbalera. Jednostavno, ja samo se nadam da će imati tu priliku da što više igraju jačih evropskih utakmica, i mislim da možemo da pokažemo da možemo da se takmičimo i sa tim budžetima, da nisu oni toliko nedostižni kao što sad možda trenutno izgledaju. Ipak Crvena zvezda je i ove prošle sezone krenula od prvog kola kvalifikacija. Veliki broj utakmica je već sada iza naših fudbalera, za razliku od ostalih timova. To je verovatno po meni problem broj jedan. Jednostavno, tako rano kada krenete u sezonu, na treneru je stvarno veliki ispit. Jednostavno je teško sve to uklopiti i teško je držati formu tako dug period. Sreća je opet, ajde kažem, moramo da budemo realni, da naša liga nije toliko jaka kako možda
tim Crvene zvezde zaslužuje, pa ponekad imamo i vremena da kažem da osvežimo ekipu. Međutim, taj rani početak je jedna od najtežih stvari po meni da bi klub zadržao tu formu dugo vremena, da ne bi moraju, po meni, moraju da nalete utakmice kad tim jednostavno padne. Desi se ponekad i poraz u Ligi šampiona sa velikim brojem golova, međutim jednostavno kažem, s obzirom kako tim radi, koliko rano je počeo prvenstvo, jednostavno ti padovi moraju da, po meni, da doću. Vaše bogato iskustvo ne možemo da zanemarimo, zato ćemo pogledati naravno i neke od vaših najlepših i najboljih golova, nekih utakmica koje su možda i obeležile vašu karijeru. Evo, sa ove vremenske distance, kako vi vidite svoje 4 godine provedene u Crvenoj zvezdi? Pa dobro, ja sam u Crvenoj zvezdi krenuo kao jako mlad, jednostavno sve je išlo nekako postepeno, išlo je iz godine u godinu, je sve bilo bolje i bolje, jednostavno verovatno najdraži period karijere, jednostavno kad igrate za tim koji stvarno navijate, koji podržavate od malih nogu, kad doživite neki vrhunac u tom klubu, postanete kapiten, to jednostavno u mladom igraču budi neke posebne emocije, tako da šta god. Uglavnom se trudim da se sećam lepih stvari, stvarno su, bilo ih je mnogo i jedan prelep period. Sigurno je jedan od njih i ovaj gol u 110. večitom derbiju koji imamo prilike da pogledamo. Po čemu ga vi pamtite? Pa dobro, pamtim, evo ovaj gol recimo pamtim po stvarno dobroj igri tima. Mislim da smo imali izvanredan tim i da smo stvarno igrali jako dobro i mislim da smo sigurno sa velikom razlikom bili najkvalitetniji ovaj tim te godine u našem prvenstvu. E sad, što kaže, da ne bacamo ovaj senku na te stvari, da se ne sjećamo nekih ružnih trenutaka koji stvarno bili tad u našem fudbalu, ali jedan izuzetno dobar tim i dobri igrači i jednostavno, opet kažem, izbaci uvek dobrog pojedinca. To je bila pobjeda Crvene zvezde od 4-0, izuzetno uspešan derbi. Po čemu vi pamtite večite derbije kao takve? Pa dobro, ti večiti derbiji su uglavnom u to vreme izbacivali, da kažem, jednostavno lansirali igrače mnogo brže u neke visine nego jednostavno, po meni, gol u derbiju bi mogao da se meri sa 5 utakmica u prvenstvu, recimo, karikiram. Tako da pamtim po tome da jednostavno mi je mnogo pomogao da dobijem poverenje kod navijača, što je jedna od krucijalnih stvari ovaj, kad igrate u Crvenoj zvezdi. Zato ćemo pogledati gol iz 108. derbija koji je takođe pripao Crvenoj zvezdi. Eto, rekli bismo da su vam derbi posebno odgovarali, da su vas posebno inspirisali. Pa jesu, kažem, eto. To su najjače utakmice u našem prvenstvu. Derbi uvek obeleži neki igrač, jednostavno kažem, dosta pažnje dobijete mnogo brže nego kažem, kad igrate 5-6-7 utakmica za redom i uglavnom navijači naši se vezuju za te pobede u derbijima i jednostavno uvek vam to mnogo pomaže u karijeri da napravite korak napred. Slavlje karakteristično, taj trk ka severu. Pa dobro, u ono vreme je to tako bilo, jednostavno, ajde, možda si mogao dobiješ neki žuti karton ili tako, ali smo, što kaže, ti momenti su toliko bili lepi da nismo žalili ovaj kartone. Tako, kada pogledamo i te velike evropske utakmice koje ste imali prilike da igrate, koju biste možda izdvojili kao vama najdražu u karijeri? Pa dobro, ja sam igrao, da kažem, eto, od 94. Znači, jedno 5 godina sam igrao u Crvenoj zvezdi. Bilo je dosta evropskih utakmica, šta znam. Sigurno da ja i navijači najviše pamtimo vratno one utakmice protiv Barcelone, Kaiserslauterna, Meca, ne znam, tako tih velikih ekipa. Tako da i meni su one ostale, da kažem, ovako u sećanju, jer su stvarno ambijenti bili predivni. Navijači su stvarno priređivali fenomenalan ambijent koji stvarno ja do kraja karijere na takav način nisam doživeo. Doživeo sam na neki drugi način, da kažem, u Realu ili ne znam, ali su stvarno ambijenti toliko bili predivni da vam to ostane urezano do kraja karijere. Imamo prilike da vidimo i prepune tribine na utakmici sa Barcelonom. Neki od najpoznatijih svetskih imena fudbala tada su bile na Marakani. Pa jes, to je bilo, ja mislim da je ta ekipa Barcelone kasnije sve osvojila. Ja mislim da je čak i, da li to bio Kup Kupova, prvenstvo. Bobby Robson je, čini mi se, bio trener, Mourinho pomoćni, tako da eto, samo njih dvojica govore o snazi te ekipe. Jednostavno,
uz dužno njihovo poštovanje kakva su ekipa bili stvarno, mislim da nam je eto, u toj utakmici recimo nedostajalo malo sportske sreće da Crvena zvezda izbaci Barcelona. Koliko je to činjenica za ponos, obzirom na to da smo, eto, naveli ste i neke od čuvenih imena, vidimo i Ronaldo ovde na terenu. Koliko je to činjenica za ponos za sve zvezdaše? Pa dobro, sigurno da jeste. Sigurno da jeste kada, eto, da kažem, eto, i tada smo mogli da pričamo o budžetu, recimo. Mi, ja mislim da u toj utakmici, mislim da nismo imali ni jednog stranca, recimo. Kažem, ne poredići to sa ovom situacijom danas, nema nikakve veze. Ali jednostavno smo bili dosta mlada ekipa koja je stvarno u svim segmentima igre parirala Barceloni. Da su oni bolji tim bili, verovatno jesu. Znači, to uopšte niko ne spori. Ali nekad, kad imate ovako, da kažem, divnu publiku, kada imate dobre igrače, uvek možete da parirate i najboljim timovima. Zato ja kažem, eto, zašto Crvena zvezda ne bi, recimo, sad Bayernu mogla da odnese sva tri boda? Ja mislim da je situacija sasvim realna, uz malo sportske sreće, mislim da to može se desiti. Koliko je u to vreme igračima Barcelone bilo čudno, da tako kažemo, sve ono što se dešava na tribinama? To je fenomenalna atmosfera i verujem da u to vreme nisu toliko ni mogli da je dožive negde druga. Pa jeste, mislim da je to bilo pogotovo u tim godinama tipično relativno za evropske utakmice. Mislim da su oni bili jako iznenađeni, stvarno. Ja mislim da je publika bila u svaki potez sa igračima Crvene zvezde. Znači, kad bukvalno napravite dribling, imate reakciju sa tribina, napravite. Tako da ja stvarno mislim da mi je to u karijeri utakmica koju bih rekao, eto, da kažem da sam igrao u najboljoj atmosferi. Možda sam igrao pred više navijača i svega toga, ali ta utakmica mi je stvarno ostala u baš onako duboko sećanje. I danas fenomenalno izgleda sve ono što možemo da vidimo na ovom snimku. Naravno, zvezdaši pamte i Kajzerslautern kao jednu modinu zvezdašavaju od najvećih pobjeda. Kako je to izgledalo iz vašeg ugla tada? Pa dobro, jeste stvarno, Kajzerslautern je, da kažem, eto, da, mislim da su oni sledeće godine osvojili titulu u nemačkom prvenstvu, znači bili su ispred Bajerna, znači isto izuzetna ekipa, dobra ekipa, mislim da je Otto Rehhagel čak bio trener, da je stvarno smo ih nadigrali u svim segmentima igre, što je bilo onako iznenađujuće dosta, mi smo stvarno dobro trčali. Imali smo, na primjer, mislim da smo im, da smo 1-0 je bilo, pa su bili produžeci, koliko se sećam, i mislim da smo ih pobedili 4-0, tako da to je bilo onako dobar znak da Crvena zvezda ima baš ekipu spremnu za dosta stvari i mislim da nam je baš posle Kajzerslauterna, kad smo svi očekivali da dobijemo bar malo slabijeg protivnika, došla nam je Barcelona. Tako da, eto, da je možda bilo, opet kažem, malo sreće u žrebu više, možda bismo dogurali i dalje te godine u tom takmičenju. Koliko su navijači pomogli u tim produžecima tada? Pa kako ne, jednostavno, ja se sjećam da je atmosfera čak i posle utakmice jedno pola sata na stadionu bila predivna. Tako da, mi smo tad smo stvarno, ono, i mi smo slušali od starijih igrača kako se za takve utakmice živi, jednostavno, tad smo to doživjeli, tako da je stvarno bilo fenomen. Kako je izgledalo proslavljati tada te velike zvezdine pobjede? Pa evo, sad ću vam reći kako je izgledalo proslavljati, da kažem da se našalimo malo. Imao sam vremena do ujutru, jer ja mislim da je ujutru bilo izvlačenje i onda su nam javili da je Barcelona, tako da smo zaboravili na slavlje. Krenuli smo na trening i bilo je samo misliš o Barceloni, misliš kako ćeš protiv takve ekipe. Naravno, da budemo iskreni, malo i straha i svega, jednostavno dolazi najbolji tim na svetu. Međutim, eto, spremali smo se vrlo malo vremena za slavlje. Kad igrate u Crvenoj zvezdi Evropu, možda ta noć posle utakmice malo sa prijateljima, malo se opustite, proveselite, ali već sutra dan nova utakmica. Ali sigurno, sigurnost uliva činjenica da na Marakani zvezda očigledno može da pobedi zaista svakoga. Pa jeste. Ja stvarno nisam, meni je prijatelj, jedan preskoro otkrio jednu činjenicu, ja to stvarno nisam uopšte nikad me nije ni zanimala, ali ja mislim da tih 5 godina što sam bio u Crvenoj zvezdi, mislim da ni jednu utakmicu na Marakani nismo izgubili. Znači, to je, mislim, ipak 5 godina dolazile su mnogo dobre ekipe i Marakana daje stvarno jednu posebnu snagu ekipi i kada imate, naravno, kažem, morate da imate dobru ekipu da biste to mogli da ostvarujete. Mislim da stvarno ne postoji ekipa koja je nepobediva na Marakani. Jednostavno, ako se, naravno, kažem, dobra ekipa, poklope se kockice, mislim da tu najjači, eto, Liverpool je pao, da kažem, znači može i svaka druga ekipa. Eto.
Kada ste odlazili u inostranstvo, koliko ste drugima uspevali da prenesete tu atmosferu sa Marakani? Da li ih je uopšte zanimalo šta je to što je toliko posebno na našem stadionu? Pa ne znam, mi smo svi sa zadovoljstvom isticali taj neki ambijent na Marakani. Ja sećam uvek da sam pričao kad god su bile neke velike utakmice. Ne mogu da kažem, i u Madridu sam doživljavao strašno velike utakmice, pogotovo kad igrate na strani sa Realom, svi žele da pobede Real. Jednostavno budu fenomenalni ambijenti. Međutim, ja sam stvarno uvek isticao tu neku posebnost Marakane koju ona nosi. Da jednostavno nisam znao ni ja to možda rečima da opišem šta je tu različito, ali jednostavno ambijent je na zapadu i svugde uglavnom malo više pozorišan, a na Marakani je ambijent takav da kad utakmica krene, vi ne znate prosto šta će da se dogodi, tako da ja sam uvek, bar ja sam sa ponosom uvek isticao kakav je ambijent na Marakani. Zvezdaši posebno pamte jednu utakmicu u kupu kada ste vi postigli gol iz kornera. Mi ćemo sad i da pogledamo kako je to tada izgledalo, ali eto, to je možda i nešto čime zaista možete da se ponosite, vrlo, vrlo lep i efektan gol. Jeste, ja mislim da je ovo, ja sad, evo, iskreno da budem, već je malo vremena prošlo, ne mogu baš da se setim, ali to mi, ja mislim da mi je to jedna od prvih utakmica za tim Crvene zvezde. Mislim da je to bilo 94. godine, ja mislim da je to bilo protiv Budućnosti, ako se dobro sećam, da prošlo je malo vremena, možda i napravim grešku, ali mislim da je to bilo protiv Budućnosti, tako da, eto, kažem, to kažem, eto, mladom igraču to da dosta vetra u leđa, malo skine tu tremu koju sigurno mladi igrač ima, tako da mi je to dosta pomoglo. Odakle, u tom slučaju, mladom igraču sa tremom želje i snage da šutira iz kornera na gol? Pa dobro, da kažem, mislim, eto, trema postoji u svakom slučaju kad ste mladi, kad igrate 17 godina za Crvenu zvezdu, ali dobro, neke stvari koje radite na treninzima, koje vežbate, koje radite, trudite se, sprovedete na utakmici, eto, odakle snaga, ništa specijalno. Upravo zbog takvih golova fantastičnih su vas svi zvezdaši voleli, naravno vole i danas. Koliko vam je to tokom karijere značilo? Pa kako nije, kako nije. Ja i dan danas osjećam lepe stvari u svakodnevnom životu. Jednostavno mi to donosi puno beneficija, puno ljudi jednostavno pamte Crvenu zvezdu iz onog mog vremena, što je meni još dodatno drago, jer znači, verujem da smo radili dobar posao, da smo jednostavno, čim nas se ljudi sećaju posle toliko godina, znači da smo pružali te dobre partije. Jednostavno, to ja mislim kako završite karijeru, da su vam te stvari sve draže i draže i draže, jer jednostavno nemate onaj svakodnevni taj neki naboj adrenalina. Jednostavno, kada se ljudi sećaju, ja bih bio neskroman kad bih rekao da mi ne prija. Koji gol biste onda izdvojili kao omiljeni danas? Mislite iz cele karijere ili? Iz karijere, a i zvezde, ako je to bilo van zvezde. Pa ne znam, verovatno neki od tih golova iz derbija, eto, da kažem, to uvek mi, kažem, igrači bivši pamtimo. To su najvažnije utakmice u našim karijerama. Dobro, pojedina evropske utakmice, ali eto, kažem, možda neki iz derbija, da li iz 2-0 ili iz 4-0, eto, neki od tih golova sad, da ne kažem baš koji. Mi smo pripremili i utakmicu Rotor Crvena zvezda, to je isto bitna evropska utakmica za sve zvezdaše. Koliko se i nje često setite? Pa sećam se zato što je to bila utakmica, ja mislim, protiv jedne izuzetno dobre ekipe koja je u tom trenutku imala, ja mislim, da kažem, eto, kad kažete Rotor, mnogo manje poimenično nego, recimo, ne znam, Kaiserslautern ili Barcelona, mislim da su čak imali 10 ili 11 igrača na širem spisku reprezentacije Rusije, tako da izuzetno dobra ekipa, izuzetno dve teške utakmice i sećam se da smo, mislim da smo pobedili nešto u zadnjem minutu kod nas, tamo smo gubili i preokrenuli utakmicu, tako da baš teška utakmica. Da, ovo su kadrovi, ja mislim, tamo kad smo dali drugi gol. Izuzetno teška utakmica protiv odličnog protivnika i stvarno smo pokazali jednu zrelu, dobru igru i eliminisali jednu ozbiljnu ekipu. Pored vas u Crvenoj zvezdi, u to vreme bilo su zaista velika imena. Imali ste prilike da učite od sjajnih fudbalera. Kada se sada osvrnete, koliko vam je to u karijeri značilo? Pa kako ne? Ja se kažem, eto, došao sam u Crvenoj zvezdu 1994. godine. Znači, bio sam do 1999. U to vreme je bio baš period kada je dosta igrača odlazilo iz Crvene zvezde. Ja mislim da smo bukvalno
godišnje gubili jedan tim. Znači, sigurno svaki od 95. ode 10-12 igrača, 96. isto tako. Jednostavno je bio veliki odliv igrača, međutim, stvarno smo imali dobre igrače, to su pokazivali i transferi u najveće evropske klubove. Mnogo, mnogo dobrih igrača. Sad kada bih počeo da nabrajam, verovatno bih nekog zaboravio, tako da igrao sam sa stvarno kvalitetnim igračima. Ja sam bio jako mlad i kažem, iz godine u godinu sam stasavao sve bolje igrača, sigurno da mi je pomogla igra sa njima. Transfer u Real Madrid tih godina nije bilo nešto što se često dešavalo na našim prostorima? Pa nije, sigurno da nije. Tih godina je bilo i ograničen broj stranaca, tako da je neuporedivo bilo, da kažem, teže nego danas. Jednostavno danas igrači cirkulišu jako puno. Tada je to bilo, ne znam, 4 ili 5 stranaca u ekipi, tako da je to bilo maltene sa naših prostora skoro nemoguća misija. Eto, da kažem, neke kockice su se poklopile. Ja sam vjerojatno odigrao najbolje kad su me ljudi iz tog kluba gledali i eto, da kažem, došli do tog transfera. Kako vam je tamo bilo i koliko ste zapravo bili ponosni na sve što ste uradili da biste došli dotle? Pa dobro, kažem, eto, kao što sam kao dete sanjao da igram za Crvenu zvezdu, jednostavno to je bio neki, u tom trenutku sam mislio da je to vjerojatno bila kruna karijere, jednostavno kroz dobre igre u Crvenoj zvezdi, da biste igrali dobro, stalno sebi postavljate neke više ciljeve, jednostavno, ja mislim da od Reala vjerojatno nisam mogao sebi da postavim veći. Tamo je period bio takav da je jednostavno baš krenulo dosta loše, mnogo povreda i jednostavno, da kažem, ja sam siguran da sam ispred sebe ispravan. Dao sam svoj maksimum, uradio sam sve što je najbolje, što je bilo u mojoj moći. Te povrede su stvarno mi uzele dosta, dosta prostora u Realu. Zadržao sam se sigurno neke 2-2,5 godine, što je opet neki dokaz da nije to bilo toliko loše. Sad kažem, nekad se kocke poklope, nekad se ne poklope. I jednostavno, da je bilo malo više, da kažem, sreće i manje povreda, vjerojatno bi taj period bio bolji. Ali dobro, to je tako. Da danas možete nešto da promenite u svojoj karijeri, šta bi to bilo? Možda upravo da se te povrede sklone? Pa, ako bih nešto mogao, sigurno da bi to bilo tako. U Crvenoj zvezdi sam igrao 5 godina sa možda jednom ili dve lakše povrede. U tom periodu za te 2,5 godine sam stvarno imao preko godinu dana pauze. Jednostavno, da sam mogao da biram trenutak, da se ne desi, izabrao bi neki drugi trenutak, možda kasnije u karijeri. Ali kažem, to je fudbal, mislim da uvek treba gledati napred. To je najbitnije. A šta biste iz bogate karijere voljeli da možete još jednom da proživite? Pa dobro, eto, kažem opet, da onako šta mi prvo dolazi na um, te evropske utakmice sa Crvenom zvezdom, taj Real Madrid, i naravno neke utakmice možda u reprezentaciji tadašnje Jugoslavije, danas bi to bila Srbija. Za kraj ovog razgovora sa svim vašim bogatim iskustvom iz Crvene zvezde, šta biste poželjeli našim fudbalerima pred naravno nastavak takmičenja u Superligi, a potom i Ligi šampiona? Superliga, mislim da imaju sve, da im bukvalno i ne treba neka želja. Što se tiče evropskih utakmica, poželio bi im da igraju hrabro, da veruju ono što rade na treningu. To je jednostavno jedini put i ja mislim da imaju kvalitet da se suprotstave svima. Znači, samo hrabar odnos i jednostavno da uvek žele pobedu. Jer ja mislim da Crvena zvezda ima kvalitet da protiv svakoga igra na pobedu. Ne samo znači da se zadovolji, recimo sada kada kažemo Bayern, svi bi verovatno potpisali nerešen rezultat. Međutim, ja stvarno verujem da Crvenoj zvezdi više trebaju bodovi, da može da izađe jako, jako kvalitetno, jako motivisano i ne vidim razlog da, na primjer, recimo Bayern ne padne na Marakani i onda da jednostavno lakše rešimo tu zadnju utakmicu. Hvala vam najlepše što ste odvojili vreme za Zvezdaše. Ja sam sigurna da su oni uživali što su mogli da vas i vide i čuju večeras. Hvala vama na pozivu.